U okviru Evropske nedelje sporta danas se održava promocija auto, moto i karting sportova. Koliko su popularni, saznaćemo u toku današnjeg razgovora. Sa nama je Matija Soldat. Treniraš, Matija, u Sloveniji. Kako se tačno zove klub? Klub se zove Lema Racing Team, koji je iz Slovenije, i vlasnik kluba je Jaka Marinšek. Koliko dugo si već u ovom sportu i koja je kategorija u pitanju? Pa već sam u autosportu već od 2014. Od 2014. do 2019. sam karting vozio, gde sam postigao zavidne rezultate, 3 šampionska, 2 vice i jednom sam bio treći u Srbiji. Auto sam počeo da vozim ove godine, vozio sam 2 trke i za početak ide ok. Razlika između kartinga i auta? Pa u kartingu je mnogo dinamičnije. U kolima je lakše malo, jeste, ima dosta udesa, čukanja, sudaranja, ali je sigurnije i bolje. Izazovi su deo ovog sporta, šta je najizazovnije kada su trke u pitanju? Pa kada vodiš kolonu od 32 auta iza sebe, onda to je baš veliki izazov. Kako izgledaju takmičenja, koliko je učesnika i koliko su jake konkurencije? Pa generalno u mojoj klasi od 27 do 32 auta ima. Vozi se na stazama Hungaroring, Slovakija Ring, Seres u Grčkoj, vozi se Red Bull Ring i Grobnik. I znači minimalno što može kola da bude 27. Vozač treba da bude u dobroj fizičkoj kondiciji, ali i mentalno mora da bude izuzetno spreman. Kako radite na sebi? Pa psihički se trenira svaki dan i najviše pred trku. Meditira se, mora se bude naspavan, da sve to, a fizički treninzi isto koji traju svaki dan, zagrevanje pred ulazak u kola i to je to. Ima li neki poseban režim ishrane, unos tečnosti? Naravno, voda, zdrava hrana, nema brze hrane, nema ništa toga. Obzirom na specifičnost ovog sporta, na brzinu, na izazov, kakve su kolege, da li su solidarni kao vozači van staze ili ste rivali samo na stazi? Pa rivali smo samo na stazi. Ovako van stazi ne pričamo baš toliko. Za sve one koji žele da počnu, obično se počinje od kartinga, koji su savjeti, preporuke i za koga je taj sport dobar? Pa dobar je sport za onog koji ima dosta novca, koji voli to, koji želi, da ne može na silu ništa i da zna da ima već neko znanje i to kako već da treba se vozi i to je to. Znate, ja moram da pitam šta je sve potrebno od opreme i koliko znanja iz mehanike treba jednom vozaču? Pa, povodom kola potrebna je kaciga, znači koja ide na glavu, hans koji ide oko vrata, koji čuva u toku udesa da se vrat ne povredi, odelo koje je homologirano za kola i koje je vatrostalno, koje ne može da se zapali, rukavice, potkapa i patike, koje naravno sve mora bude homologirano za auto. Koliko vozač mora da zna o mehanici da bi prepoznao eventualno neku opasnost ili kvar? Pa dosta, mora da se zna kako ulazi u krivinu, da li kliza prednji, zadnji kraj, da li ide dobro, koliko obrtaja se vrti, u generalu to je to. I moram da pitam da li roditelji brinu obzirom na opasnosti ovog sporta? Navikli su se, to je već normalna stvar postala. Mihajlo Živanović je iz automoto kluba Diamant, motor je u pitanju, koja je kubikaža, Mihajlo? Ovo je motor Yamaha R6, 600 kubika, vožen u Formuli 600 klasa za šampionat Srbije. Koliko dugo ste u ovom sportu, koliko ste dugo takmičar? Takmičar? 1 godinu. A u vožnji? U vožnji, pa šta znam, motor vozim od Tomosa preko skutera pa nadalje možda 15. godina. Kako se razvila ljubav prema dvotočkašima? Spontano, jako spontano. Jednostavno, kao klinac još, onako motori malo po malo. Slučajno smo jednog dana izašli na stazu, staza mi se svidela. Sada sam u tom delu da više po ulici ni ne vozim. Samo se trkam ovim motorima i vozim kroz motore čisto radi treninga. Kako izgledaju takmičenja u Srbiji, koje su to staze, gde se nalaze? Šampionat Srbije se ove godine vozio na 2 staze, na Navaku u Srbiji, Nacionalna vozačka akademija, i na Grobniku u Hrvatskoj. Imali smo 4 trkačka vikenda gde su se vozile po 2 trke, u subotu i u nedelju,
tako da smo ove godine imali ukupno 8 trka zbog celokupne ove situacije i svega, to je bilo najviše što smo mogli da izvučemo. Mihajlo, kažete jedna godina u takmičenju, pehari kažu nešto drugo, odakle toliki broj pehara? Pa šta znam, od 8 trka imao sam 6 prvih, 2 druga mesta i ostatak pehara su za 2 treća mesta i 2 druga mesta u takmičenju klubova. A pošto sam jedini vozač u klubu, onda to ipak daje malo i na značenju. Kako ne, mi se nadamo da će ima Aranđelovca da se ponovo proslavi kada je ovaj sport u pitanju, kako izgledaju treninzi, kako se trenira, šta je bitno? Psihofizička sprema je bitna, trčanje bicikla, neke osnovne vežbe teretana ovde ništa ne znači, ne pomaže, a sami treninzi, pa uplati se track day, odemo na Navak i tamo vozimo, to je najviše 2 puta mesečno i nema više organizovanih, a i opet samo po sebi kao sam sport je preskupo, tako da i to je jedan od velikih faktora. Sport je i skup, ali i izazovan. Šta je potrebno od opreme, a šta je potrebno od znanja? Od znanja, da se uhvatimo prvo toga, pa šta znam, osjećaj u ruci je krucijalnog značaja, zato što sve što se na motoru dešava, dešava se i izdavanje gasa i kočenja. Tako da to je onako, to će odlučiti da li ćete cepati gume, da li ćete imati gumu za celu jednu trku, da li ćete prikočiti kada treba, dovoljno da se ne prekočite i tako to. E sad, u samom treningu se to, kombinacija svega i dođe do najboljih rezultata. A sad, što se tiče opreme, naravno kaciga, što bolja. Sad, to opet cena odlučuje o svome, ali jednodelno kožno delo, čizme, rukavice. Sad, ostala oprema od zaštite, ja nosim i dodatno kornjaču ispod svega toga za zaštitu kičme i karlice, tako da to je opcijono. Kako se donose odluke pri tim brzinama i da kažemo za naše gledalce koje su to brzine u pitanju? Pa šta znam, pošto je ovo 600 kubika, on ne može više od 230, 240 maksimalno i to uz pomoć vetra. Odluke, pa šta znam, dok se vozi misli samo na 3 stvari. Gas, kočnica i menjač. To je sve što se može i misliti u svemu tome. Navak kod nas i nije toliko brz, druga, treća, četvrta brzina, dok, na primjer, Grobnik se već izlazi na sam početak pravca, 6. brzina, pun gas i čeka se kraj pravca da ponovo postane zanimljivo, pošto pravac kao pravac nije ništa posebno, krivina s onog gde je lepota. Mihajlo, pomozi nam da pobedimo predrasudu da profesionalni trkači kako voze na ulici, da je to zaista ogromna razlika u pitanju. Ogromna, ogromna, ogromna razlika. Čak se može videti ko je ulični trkač, a ko je trkač zaista na stazi, čak i kada se i ti ulični trkači nađu na stazi. Što brži u boksu, to sporiji na stazi, to je sve što ću reći, jer oni drugačije ne umeju. I reci nam, koje je sledeće takmičenje gde ćemo moći da propratimo tvoj uspeh? Pa ova sezona je završena, sad sledeće godine vidjet ćemo. Ja, nažalost, ostajem bez ovog motora, on se vraća svom vlasniku, tako da vidjet ćemo ako uspem da nabavim motor za sledeću sezonu i naravno sponzore, pošto ova godina je bila suluda, sve o svom trošku i malu pomoć drugara koji su me pomogli. Sad, zima će odlučiti šta će biti. Saša Glišić, SG Racing Team, je čovek sa velikim iskustvom iza sebe u ovom sportu. Saša, koliko godina ste u trkama? Pa u trkama sam više od 30 godina, 20 godina se zadnjih takmičim, tako da od pre 8 godina sam postao organizator tog takmičenja na Bukulji, koje se zove Nagrada Aranđelovca, i ove godine smo organizovali to uspešno, imali smo najveći broj takmičara. Trka se je ujedno vozila i za centralnu evropsku zonu, bodove se za to takmičenje. Već smo predali i za sledeću godinu, za 2022. da budemo organizatori i domaćini te CES trke za... Aranđelovčani su kao publika više nego zainteresovani za ovaj sport, a kakvi su kao takmičari i vozači? Pa dobri su Aranđelovčani, mogli bi još malo da nas ima više. Trenutno iz Aranđelovca imamo 4 vozača u mom klubu i imam 10 vozača sa strane, iz drugih gradova koji se takmiče, koji su prepoznali da klub funkcioniše kako treba, da
je sve na vreme, da smo ozbiljni u organizaciji, sve to i da je reč zakon u klubu. U kojim se kategorijama SG Racing Team takmiči? SG Racing Team takmiči u disciplini autoslalom. To je tehnička disciplina koja na stazi čisto na Bukulji je usporena brdska trka koja ima prepreke, ima svoje kapije, ima šikane veštačke naprave od guma i vozi se na vreme, pa ko bolje postigne vreme i to je to. Ovaj sport je zahtevan što se tiče i ulaganja i mentalne i fizičke kondicije, kako sve to uklopiti da bi bilo uspešno? Pa svaki tehnički sport je zahtevan i finansijski i sve. Koliko god izgledao ovaj moj automobil da je serijski, on ima svoje neke uvek potrebe za nekim skupim delovima, za to da bi izdržao. Jednostavno to je serijski automobil, koliko god je serijski da se vozi u toj serijskoj klasi. Mora da ima malo tih pojačanih delova na sebi da bi mogao da izdrži. Prvo gume, gume su najbitnije. Onda sve ostalo, gibljenje, sve što je bilo potrebno. Mentalno se isto morate biti koncentrisani na to. Ja, na primjer, zadnje dve godine ne vozim Bukulju jer sam organizator i ne mogu da stignem sve da propratim. Mnogo mi je lakše kad se bavim organizacijom i ljudima da moji svi takmičari koji dođu, koji se prijave na Bukulju, da uspešno završe na kraju, da budu srećni i zadovoljni. To je mnogo bitnije nego sve ostalo. Tako da ja ne vozim, ja vozim druge staze, Bukulju ne vozim. Ali zato vas možemo videti na nekim drugim mestima, na nekim drugim stazama, pored ozbiljne mentalne kondicije, vozači treba da imaju i zavidno znanje iz mehanike, kako tu stoje stvari da bi i vozilo bilo sačuvano. Pa tako je, vozači moraju da prepoznaju prvo svoj automobil, ne može se negde proći nekom brzinom preteranom, znači autoslalom kao autoslalom je više tehnička disciplina. Bitnije je da tehnički prođete čist, da čisto prođe automobil nego da udari u prepreku. Evo, prepreka donosi kaznene poene. I odmah ste u problemu. Vi ako napravite kazneni poen od 5 sekundi, to ne može da se stigne ni na volan, ni na brzinu, ni na ništa. Koliko i kako se trenira? U autosportu trenira se. Mi koristimo neki put, koristimo to gore na Bukulji da malo probamo, ali ne možemo da probamo. Ipak mi nemamo pravo da zatvaramo nekakav saobraćaj. Čisto izađemo malo da osetimo to par stotina metara, da osetimo da bi na drugim tih nekim takmičenjima uspeli da postignemo to nešto. Ja sam sad vozio, posle godinu dana sam vozio Ušće, u subotu sam bio četvrti, u nedelju treći, zadovoljan sam, mogu da bude bolje, vidjet ćemo. Sa koliko godina može da se počne sa treninzima? Pa, sa treninzima može da se počne čak sa 16 godina, uz potpis oba dva roditelja i pošto može da se sad vrši obuka vozača u 16 godina, tako da imaju pravo da voze. Neka poruka za sve one mlade vozače koji nisu profesionalci, a željni brzine, kako sve to treba da izgleda? Pa, ako žele da se trkaju, neka dođu na autoslalom, to im je najjednostavnija, najjeftinija disciplina u kojoj mogu da učestvuju. Nemoj da se trkaju po ulici. Ulica je danas prepuna automobila, svi mi imamo po 2, 3, 5 automobila, tako da je bolje da dođu na autoslalom i da vežbaju tu, pa ako im se pokažu tu, mogu ići na neke jašće discipline kao Mateja. Ja moram da pitam i po čemu se razlikuju profesionalci, njih adrenalin, pretpostavljam, stiže samo na stazi. Da, da. Da, adrenalin samo na stazi. Na primjer, ne treba je taj adrenalin iskazivati, na primjer, na ulici, na putevima. Uvek može da se desi, vi nikad ne znate šta može da vam se desi sa automobilom. To je ipak tehnika, ipak. I da još jednu predrasudu razbijamo, autosport je itekako bezbedan, ovde je čak i safety car, organizacija je na vrhunskom nivou. Da, organizacija mora da bude na vrhunskom nivou. Svi automobili u autosportu imaju bezbednosne pojaseve koji su mnogo kvalitetniji i mnogo bolji. Automobili čak posjeduju i unutra zaštitne kaveze koji moraju da budu homologovani. Sva oprema mora da bude homologovana. Verovatno od 2022. godine će po novom tražiti da se nosi obavezan HANS zaštitu, koja je po meni skroz korektna da to imaju svi, jer to glavu čuva.